Dobrodošli u Dečje carstvo na radioteleviziji Stara Pazova. Gledate Klackalicu. Šta je drugarstvo? Drugarstvo je kad se recimo dva druga druže zajedno ili drugi drugarica, ali čak mogu drugarica i drug. Kako se vi družite u vašoj školi? Pa mi se u našoj školi družimo lepo zato što smišljamo lepe igre ili kad se ne svađamo ili kad se ne tučemo. Kakve igre smišljate? Pa ponekad igramo fudbal, košarku, a igramo i vije. Da li ti imaš najboljeg druga? Imam. Ko ti je najbolji drug? Luka Pekić. Zašto ti je Luka baš najbolji drug? Pa zato što on mi je jedini drug koji mi sve tako daje i nikad nije onako, nikad se ne posvađamo i... Šta bi nam ti ispričao o drugarstvu? Pa ja bi o drugarstvu pričao zato što imam najbolje drugove i družim se sa njima i oni su moji drugovi i ja volim da se družim. Zašto voliš da se družiš? Zato što imam najbolje drugove i volim da igram sva sa se oni pozele. Ko su ti najbolji drugovi? Ivana, Jelena, Sandra,
Kako se vi družite? Pa mi se družimo, nekad igamo žmurke, nekad igamo vije i nekad igamo odbojku. Da li pravi drugovi treba nekad da se i posvađaju? Ne. Zašto oni ne smiju da se svađaju? Zato što trebaju da se druži i ako se posvađaju nemaju posle dušu, posle budu sami. Za koga kažemo da je dobar drug? Kakav on treba da bude? Treba da bude dobar, da deli s tobom, da se igra, da se ne svađa sa tobom. Da li ti nekad pomažeš svojim drugarima? Da. Kako možemo da pomognemo drugu? Pa ako mu nešto zatreba, mi njemu damo. Ako mu ne treba, mi... Ako nama nešto treba, on i nama daje. Da li možeš da nam kažeš, da li si bila nekada u situaciji da pomogneš nekome? Ne. A da li je nekada tebi neko pomogao? Da. Kako su ti pomogli tvoji drugari? Pa meni je danas treba jedan list iz bloka i moja drugarica nam je to dala. Da li je to pravo drugarstvo? Da. A šta nije pravo drugarstvo? Nije pravo drugarstvo je kada neko ne želi da se igra s tobom, da ne deli nešto s tobom. Da li imaš najbolju drugaricu? Da. Da li možeš da nam je predstaviš? Šta bi ti o njoj ispričao? Ona se zove Ivana Veljić i ona mi je najbolja drugarica zato što se stalno igra sa mnom, pomaže mi i pozanjuje mi nešto. Da li Ivana ide sa tobom u razred? Da. Da li nekada zajedno ju učite? Da. Kako učite zajedno? Pa nekada kada imamo neke teške zadatke, ja dođem kod nje ili ona dođe kod mene pa zajedno rešavamo. Šta još zajedno radite? Pa mi se igramo. Kako se zove tvoja najbolja drugarica? Moja najbolja drugarica se zove Suzana. Ti i Suzana se družite kako? Pa mi se lepo družimo i nikad se ne svađamo. Da li drugari nekada mogu i da se posvađaju? Mogu da se posvađaju, ali ako su pravi drugari, trebaju odmah da se pomire. A šta to znači pravi drugari? Kakvi su to pravi drugari? Pa pravi drugari su kada se oni ne svađaju, nego kada se lepo slažu. Ti i Suzana se lepo slažete? Da. Radite i učite zajedno? Da. I igrate se? Da. Odlaziš kod nje? Da. I kako izgleda jedan tvoj odlazak od tvoje najbolje drugarice? Pa izgleda lepo jer se mi lepo slažemo, ona nekad i dođe pred mene kad idem kod nje. Koje osobine treba da ima neko ko je dobar drug? Pa on treba da se lepo slaže sa svojim drugom, ne treba da se tuče i treba da sve deli. Kako se kod vas u razredu druže devojčice? Pa devojčice su dobre i ne tuku se, one pomažu jedna drugoj i lepo se slažu. Da li ti voliš nekom da pomogneš? Volim. Kome si do sada sve pomogla u razredu? Pa pomogla sam Suzani, Ivani, Sandri, Jeleni. Kako si im pomogla? Pa kad oni nešto me donesu, ja im dam. A da li oni tebi pomažu? Da. Da li ta pomoć treba da bude uzajamna kod pravih drugova? Pa da. Kako se druže dečaci u vašem razredu? Pa dečaci se druže isto lepo, ali se nekad neki posvađaju, ali se brzo pomire i pa ja i moj drug se nikad ne svađamo, najbolji drug. Kako se on zove? Stefan Maletić. Zašto ti je baš Stefan najbolji drug? Pa zato što je Stefan dobar i ja nekad odem kod njega pa se igramo, igramo igrice i budemo na polju, pa onda nekad i učimo zajedno. Ko su bolji drugari, dečaci ili devojčice? Pa devojčice. Zašto devojčice? Pa zato što se devojčice ne tuka, dečaci da, nekad se potuku. Imaš najbolju drugaricu? Imam. Ko ti je najbolja drugarica? Pa, sve su dobre. Sve su devojčice da. Dobre, a dečaci? Pa i oni su dobri, samo kad se potuku, onda baš nisu. Šta vam je učiteljica vaša pričala o drugarstvu? Pa pričala je da ne smemo da se tučemo, da trebamo da se družimo, da delimo, da pozajmujemo nešto. Šta za tebe znači drugarstvo?
Za mene drugarstvo znači kada se drugovi lepo druže, kada se ne svađaju i kada sve dele. Eli, možeš da nam kažeš primer dobrog druga? Pa primer dobrog druga je kada nešto treba da se pozajmi, a nismo poneli u školu. Tako nam je učiteljica. Znači, na druga dobrog uvek možemo da se oslonimo. Da. Sa drugom dosta toga i podelimo. Da. Šta ti deliš obično sa tvojim drugarima? Pa, svašta. Delimo kada nešto ne ponesemo, naprimer likovno. Da li se vi družite samo u školi ili i kod kuće? I kod kuće se družite. Kako se družite kod kuće? Pa, lepo dođemo kod njih i onda se zajedno igramo. Da li su drugovi tu i da nas saslušaju? Jesu. Da sa njima podelimo tajne? Da. Da li je tebi nekada neko rekao neku tajnu? Da, drugarica. I kako si se ti onda ponašala? Ja sam se ponašala lepo, zato što su podelili sa mnom svoju tajnu. I šta ti je rekao drugarica? Pa, na primer, ako ima simpatiju ili nešto drugo. Da li ona tebi kaže nemoj nikome da pričaš? Ponekad kaže, a ponekad ne. I u toj situaciji kada te ona zamoli da tu tajnu i ti kriješ, kako se ti ponašaš? Ja se ponašam lepo i ne kažem nikome tu njenu tajnu. A da li je lepo odati svog druga? Ne. Zašto to nije lepo? Pa nije lepo zato što onda taj drug neće biti više tvoj drug, neće se igrati više sa tobom i družiti. Thank you.
li više voliš da se družiš sa drugarima u školi ili kod kuće? Pa volim i u školi i kod kuće, isto mi je. Kako se družiš u školi sa tvojom drugaricom? Pa igramo se lepo, pričamo zajedno i ne lažemo jednu i drugu i ne tučemo se. Zašto je bitno da nikada ne slažemo svog druga? Pa... Da li bi on onda imao poverenje u nas kada bi ga slagali? Pa ne bi. Zato moramo uvijek da budemo iskreni. Ti si uvijek iskrena prema tvojoj drugarici. Pa jesam. A ona prema tebi? Pa... Glavno, uvijek sve su mi drugarici iskrene prema mene. Zašto je lepo imati dobrog druga? Pa za mene je lepo da imam dobrog druga da mogu da mu kažem nešto ili da podijelim se njim. Da li imaš neku drugaricu sa kojom se družiš baš onako od malih nogu, od vrtića? Pa nemam drugaricu, ali zato imam druge. Koliko se već ti tvoj drug družite? Pa družimo se baš dugo, od baš kad smo bili mali još. Da li ste vi u komšiluku? E, jesmo. I kako izgleda jedan dan kod vas u komšiluku? Kako se vi to družite? Pa nekad on pita da li smije kod mene, a ako ne smije, onda ja zamolim mamu da idem kod njega. I onda kada odeš kod njega, šta radite? Pa nekad igramo igrice, nekad se igramo napolju i tako. Da li može drugu da se poveri tajna? Pa može. Da li devojčice uvijek moraju da imaju najbolje drugare devojčicu ili mogu da imaju i druga? Pa mogu da imaju i druga i drugaricu, a mogu samo jednu. Šta bi nam ispričala o tvojoj najboljoj drugarici? O mojoj drugarici bi sve ispričala, pošto ona je dobra i svima pomaže. Koje osobine mora da ima drug? Nekako nismo došli do toga da definišemo šta to jedan drug mora da ima. Koje osobine? Osobine druga mora da bude dobre, lepe i kulturne. Kome si ti najbolja drugarica? Anastasiji. Šta ti je rekla Anastasija? Ona tebi nekada rekla ti si moja najbolja drugarica, ja imam poverenje u tebe. Pa ja sam njoj rekla da mi je ona najbolja drugarica i ona je meni isto rekla. Vi često popunjavate i one leksikone i spomenare. Da. Jel se tamo piše nešto o drugarima? Piše se. Šta se piše? Pa o ljubavi, o drugarstvu. Kako se družite u tvojoj ulici? Pa mi se družimo, pa stalno se igramo, idemo kod nekog da igramo igrici, ili se vijamo ili igramo ove žmuljke. Tvoj najbolji drug je iz tvoje ulici ili iz tvog razreda? Iz mog razreda. Ko ti je najbolji drug? Vladimir Miloslav Savjević. Zašto baš Vladimir? Pa zato što on uvijek mi je pozajemljivo i uvijek smo se igrali. Nikada se niste do sada posvađali? Nikada. A šta misliš, da li moraju nekada drugovi malo i da se posvađaju? Pa moraju. Oko čega se obično drugovi svađaju? Pa oko igračaka ili ako nešto, ako nekoga ne slušam šta priča, uvijek se posvađaju. A posle svađe pravi drugovi se obično i? Pomire. Kako se pomire? Pa kaže izvini, sad ću te slušati, evo da ću ti izviniti. Kako se družiš sa tvojim drugarima na rođendanima? Ja se s njima lepo družim, igramo se različitih igara, slušamo jedni druge i volimo da se družimo. Zašto voliš da se družiš sa svojim drugarima? Zato što su oni dobri prema meni i ja sam dobra prema njima i svi volimo da se igramo. Zašto je lepo imati dobrog i pravog druga? Lepo imati jer nećeš biti usamljen i on će uvijek biti tu sa tobom. Da li si nekada vidjela nekoga ko je usamljen? Nisam. A kako bi ti pomogla nekome ko je usamljen? Ja bi mu postala drugarica i lepo bismo se družili. Kojom bi ocenom ocenila drugarstvo u vašem razredu? Ja bi drugarstvo ocenila čistom desetkom. Zašto desetkom? Pa zato što se svi lepo igramo i ne svađamo se toliko često.
Čula sam da vi jednim drugima pomažete. Da. Kako pomažete? Pa kada neko zaboravi pribor za likovno ili kada nešto nauči, mi pomognem. Da li možeš nekada da pomogneš i drugu tako što ćeš mu nešto šapnuti? Pa to nije fair. Nego? Treba kući da mu pomognemo da nauči. Znači, biti je da odemo kod njega kući i da mu pomognemo, da mu objasnimo ono što ne zna. Da. Kome ti najčešće objašnjavaš? Pa ili moje sestre ili moje najboljoj drugarici Sandri. Šta ti njima objašnjavaš? Koji predmet? Pa, na primjer, matematiku kada ne razumeju neki zadatak. I šta onda kada im objasniš? Šta one kažu? One mi se zahvale. Kako bi ti nama opisala svoju najbolju drugaricu? Pa ona je dobra, sve mi daje. Kada dođem kod nje i kada se igramo i voli da crta kao i ja, uvek se lepo slažemo. Da li moramo da imamo jednu najbolju drugaricu ili možemo da ih imamo i više? Pa možemo da ih imamo i više. Šta misliš, šta je bolje, da imaš jednu ili više dobrih drugova? Pa bolje da imamo više dobrih drugova. Zašto je to bolje? Pa zato što ako imaš jednu, onda si igrate samo vas dve, ako imaš više, onda je mnogo zabavnije. Da li ti se nekada desilo da se razočaraš u tvog druga ili drugaricu? Ne. Svi su bili uglavnom dobri prema tebi? Da. A kakva si ti prema njima? Pa ja se nadam da sam dobra i sve im dajem i trudim se da budem dobra drugarica. Šta bi ti napisala u sastavu o drugarstvu? Pa, napisala bi kako moja najbolja drugarica dobra prema meni, ja sam prema njoj, kako se družimo lepo, pričamo. Da li ti njoj poveravaš svoje tajne? Pa, ponekad. I kako ona reaguje kada joj ti saopštiš neku tajnu? Da li ona bude ponosna što ti imaš u nju poverenje? Da. A ti da li voliš da čuvaš tuđe tajne? Da. Kako se to čuvaju tajne? Pa kada, ako ti drugarica kaže neku tajnu, ti nikom ne pričaš, nego čuvaš je. Šta za tebe znači drugarstvo? Za mene drugarstvo znači da se neko druži sa mnom i da se družimo. Da pomažeš nekome? Da. Kome ti pomogneš od drugara? Ja pomognem obično mojim najboljim drugarima i drugarima ovako koji su mi i svima pomažem. Da li imaš nekog drugara u komšiluku? Imam ih. Ko ti je najbolji drug? Najbolji drug mi je, nije mi u komšiluku nego u razredu, a imam i dvojicu komšiluku. Najbolji drug mi je u razredu Nemanja Bedje. Zašto si baš odabrao Nemanj? Zato što se ja i on uvek družimo i nikad se ne svađamo. Uvek se zajedno igramo žbuke i tako. A da li ima nekad nekih slučajeva u razredu da se neko možda ne ponaša kao dobar drug? Pa ima nekad, ali to je retko. A kako se ponašaju oni koji nisu dobri drugovi? Pa oni hoću da se tuku i psuju i neće uopšte se igraju s nikim. Kako vi onda reagujete? Šta vi radite u tom slučaju? Pa mi onda ništa mislimo da pomerimo ili mu kažemo dobro. Da li ti imaš jednog najboljeg druga ili imaš puno drugara? Ja imam puno drugara. Kako se zovu tvoji drugari? Moji drugari se zovu Sava Lazić, Vladimir Mirosavljević i Nemanja Beljina. Kako se vi družite? Pa lepo se družimo. Šta to znači lepo se družiti? Pa igramo se, nikad se ne svađamo i uvek jednog drugog slušamo. A da li pravi drugari treba jedan drugog i da odbrane? Da. Kako možeš da odbraniš svoga druga? Pa lepo da kažemo, nemoj ga dirati, nije ti ništa zgrešio. Da li je drug zahvalan kad ga ti odbraniš? Drug je zahvalan. Kako on pokaže tu svoju zahvalnost? Drug
zahvali tako što te negde vodi ili ti nešto kupi. Da li često drugari dolaze kod tebe? Pa, često dolaze. Kada dođu kod tebe, kako ti treba da se ponašaš prema njima, ako si pravi drugar? Lepo, što se trebam, da se ponašam lepo sa njima. Da li treba da im daš svoje igračke? Trebam da dam igračke njima. A oni drugari koji nisu dobri, da li oni daju igračke? Ti drugari ništa ne daju, oni su sebični. Bilo je to sve što smo pripremili u ovoj emisiji. Gledajte nas i naredne subote u isto vreme.